Aleksandar Jovanović, golman Partizana posle neverovatne utakmice. Krajnji rezultat je 4-2, najvažnije da smo prošli dalje u polufinale. Aleksandre, prvo sve čestitke tebi i momcima. Međutim, moramo posebno da se osvrnemo na tebe, baš da smo već čestitali koji je otvorio utakmicu. Međutim, kad se vratimo nekako u prošlost, odbranio si protiv Sabaha i protiv Grafičara, a sada u regularnom delu i penali nisu bili ni malo laki. Dobro, prvo hvala. Pa nije lako, najbitnije da smo prošli dalje u polufinale, to je u ovom momentu najbitnije. Trebali smo vratno da predamo utakmicu kraju na malo drugačiji, ozbiljniji način, međutim primili smo gol, jedan je otišao na penale i na kraju dana, opet kažem, s obzirom na vreme utakmice koje se odigralo u 3 sata, zaista nije bilo lako, nije opravdanje, slažem se, ali je bilo jako teško za igrače, za momke da trče, tako da opet kažem, najbitnije da smo prošli u polufinale, to je sad trenutno više napad najbitnije. Da, ekipa je pokazala karakter, ponovo smo pobedili, iako rezultat do samog kraja nije pokazivao to. Kako ti uopšte karakterišeš taj inat koji se javlja kod nas? Pa imamo to, to nas prati od starta sezone, to je činjenica, kad je bilo 1-1, došli su penali, stali smo zajedno svi, rekli smo to je to, nema nazad, tako je kako idemo na penali, idemo da prođemo dalje, damo sve od sebe, da se fokusiramo na igrače, na šuteve, naravno jedan odbrane i da prođemo dalje, to je najbitnije u ovom momentu, idemo u polufinale, opet kažemo, ovo je samo jedna runda, imamo još 2 utakmice do trofeja koja je krajnji cilj Partizan. Čuli smo da si upravo i ti rekao i pored šefa Dulja igračima, prvi je završen deo, arhiviramo penali kao da krećemo tako od početka. Tako je. Ja, to me naučilo neko iskustvo od ranije, da se fokusiraš na ono što je iza, fokusiraš na ono što možeš da promeniš u datom momentu, tako da danas je ispalo kako treba, kao i u par navrata u prošlosti i idemo dalje. Pored tvojih odbrana moramo zaista pohvalimo i momke, svi su sjajno šutirali. Jest. To se ponavlja iz penal serije u penal seriju i ako budemo igrali nadalje, nadam se da će biti tako. Moramo da pomenemo ekipu Voždovca. Oni, nažalost, nemaju dobar rezultat. Međutim, kada pogledaš i statistiku protiv TSC-a i Zvezde i nas, oni su zaista jedna odlična ekipa. Jeste, mladi momci koji jako lepo igraju, kako se kaže, od noge do noge, od golmana počinje napad, build-up, tako da zaista sve čestitke njima. Žao mi je što ih ne prati rezultat, ne prati nas, naravno, ali inače ovako mi je žao, jer zaista mladi igraju bez pritiska. Ali će im pritisak doći, pošto sad kreće borba za opstanak, tako da to će im doći i nadam se i verujem da će se izdići iz toga, jer nije lako kada su ti momci mladi koliko su mladi. Nama je svaka utakmica kao derbi, nedelja 19:15, stadion Čukaričkog. Da, pa mi već sutra ujutro prelazimo da spremamo tu utakmicu i to je to, imamo do kraja još 8 utakmica u šampionatu. Znamo, ja sam cilj, nama je sad stvar utakmica, znači moramo da pobedimo, tako da tako gledamo, spremamo se i to ujedno i nije lako, s obzirom da imamo konstantan pritisak, jer smo neke bodove propustili, naš već Terila dobije svaku utakmicu, tako da neće biti lako da samo krenemo. Samo za kraj, čekajte autobusu, Samet Baždar, mlad je, dešavaju se kiksevi, ali opet kada je potrebno, on je tu. Sve pohvale za momka, to je momak koji je iz naše škole, koga treba hvaliti, tako da ja sa ovim putem trudim se i ovako privatno i u svakodnevnici da ga posavetujem. Stalno smo zajedno u sobi, tako da pričamo. Sve častitke njemu, daje dosta golova na pravom je putu i tako da nastavim. Hvala puno.